U Srbiji u proteklih 11 godina izgrađeno je 468 km autoputeva i brzih saobraćajnica. Za samo tri naredne godine plan je da se izgradi i više, ukupno još 487 km. I sad pitanje je kako ćemo to uraditi? Koliko će novca biti uloženo samo u saobraćajnu infrastrukturu? Da li ima Srbija građevinsku operativu koja može da završi sve planirane državne projekte kako u niskogradnji, tako i u visokogradnji bez probijanja rokova? I da li može industrija građevinskih materijala da odgovori na sve zahteve tržišta u naredne tri godine? I šta se desilo juče na aerodromu Nikola Tesla? To sve pitamo Gorana Vesića, ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste u Uranku. I da krenemo od aerodroma, jer juče 4 sata, prema svim informacijama koje imaju mediji, nijedan avion nije mogao da poleti sa beogradskog aerodroma usled greške u funkcionisanju službi operatera na aerodromu Nikola Tesla. Oko 17 časova u tranzitnoj zoni došlo je do mešanja putnika koji su doputovali iz Skoplja sa drugim putnicima koji su nameravali da putuju ka evropskim i svetskim destinacijama, a koji su prethodno prošli kontrolu. I to je deo iz saopštenja koje je vaše ministarstvo juče poslalo medijima. Ali pravo da vam kažem, nije sad jasno zašto je došlo do potpune obustave rada i funkcionisanja i aerodroma i Air Srbije. Šta se desilo? Šta je tu tako velika komplikacija koja je izazvalo mešanje putnika sa onima u toj tranzitnoj zoni? Pa prema zakonu o vazdušnom saobraćaju, kao prema međunarodnim propisama kojima se uređuje funkcionisanje vazdušnog saobraćaja, moralo je dođe do pražnjenja kompletnog terminala, kada se desi to da se pomešaju putnici, jer ovi putnici koji su došli iz Skoplja nisu prošli kontrolu i mogli su teoretski da uđu u neke od ovih aviona, čime bi bila ugrožena bezbednost saobraćaja. I u tom smislu je tada moralo da dođe do potpunog pražnjenja terminala, znači svi putnici koji su bili unutra morali su da izađu i da se vrate nazad. To je trajalo 4 sata, ostao neki 17 sati i 5 minuta do malo posle 21 sat i to je nešto što je bila standardna procedura. Ovde je problem zašto se to dogodilo i kako je bilo moguće da putnici koji su doleteli u Beograd iz Skoplja nešto posle 16 sati da budu doveženi na pogrešan gate i da se pomešaju sa putnicima koji su prošli već kontrolu i čekali su da polete. I to je nešto na što nam duguje odgovor operatora aerodroma Avansi. Moje ministarstvo na čijem sam ja čelu naložilo je kontrole i kontrola je inspekcije u toku, to radi direktorat za civilno vazduhoplovstvo i taj direktorat trenutno radi kontrole. Kada kontrola bude završena, mi ćemo javnost upoznati sa rezultatima. Ono što sada sigurno znamo, to je kako je došlo do incidenta i u operator aerodroma, odnosno kompanija Avansi, u ovom trenutku najmanje što dugo je izvinjenje građanima koji su morali da čekaju. 17 letova je bilo odloženo, 3 leta su otkazana, ta 3 leta su Air Srbije i to je nešto što je najmanje što duguju našim građanima. Duguju naravno i objašnjenje kako se to dogodilo. Kao što kompanijama duguju, naravno, ukoliko one to žele, da u međusobnom odnosu reše probleme sa štetom koju su imali. To sam htjela da vas pitam. Dakle, nije to samo izvinjenje, to je i materijalna šteta koja je napravljena i koja će morati da se nadoknade. Mora da nadoknade štetu onima kojima su naneli štetu. Činjenice, vi znate dobro da je Avansi 2019. godine preuzeo aerodrom, oni su tada uplatili Republici Srbiji malo više od pola milijarda evra. Do sada su uložili 286 miliona evra na aerodrom od 730 miliona koliko je investicioni plan. Činjenica da je u aerodrom dosta uloženo i da je zaista mnogo bolji. Mi smo prošle godine imali skoro 8 miliona putnika, što je rekord beogradskog aerodroma. Oni plaćaju svake godine koncesiju naknadu koja je nešto 6 miliona i 200 hiljada evra, ali je također činjenica da moraju mnogo bolje da se organizuju i da ovakve stvari ne smeju da se dešavaju, iako su ljudske greške, naravno, moguće. Vi se sećate tokom leta, prošlog leta, da je bilo problema sa prtljagom. Nije ruku na srce bilo problema samo na beogradskom aerodromu, bilo i na drugim aerodromima, ali je činjenica da su ti problemi mogli da budu rešeni, da su se bolje organizali. I tada smo mi kao država doneli odluku da dopustimo svim kompanijama koje rade zemaljsko opsluživanje, koje su registrovane na teritoriji Republike Srbije, da to mogu da rade, znači ukinut je monopol Avansija i već imamo nekoliko svetskih kompanija koje su sada u Beogradu, jedna od njih, britanska kompanija Menzies, je potpisala ugovor sa Air Srbijom i ona sad, mislim, u drugoj polovini februara će postati najveći operator, jer Air Srbija ima 50% svih letova na aerodromu Nikola Tesla, imamo tu jednu veliku grčku kompaniju, takođe svetsku kompaniju, tako da kao što vidite, konkurencija može da da dobre rezultate. Ono što
što je činjenica to je da je MUP Srbije naručio i čitače za pasoš, o tome govorio nedavno predsednik, i mi očekujem da će do juna oni biti instalirani. To je 10 kapija sa 2 kontrolna centra na ulasku i izlasku, što će omogućiti da oni koji imaju domaće pasoše, jer to je moguće samo sa domaćim pasošima, ali takvih je 50% putnika na našem aerodromu, prolaze mnogo brže, 4 puta se brže prolaze kada imate ono automatsko učitavanje pasoša nego kad se to radi ručno. Tako da će to doprinuti za ovu sezonu pored bolje organizacije koje očekujemo od ovih kompanija, da ne bude problema kakvih je bilo tokom prošlog leta, ali ja očekujem, i to sam više puta rekao, i predstavnicima kompanije Vansi koji su u Beogradu, na Beogradskom aerodromu, kao i onima koji su njihovi šefovi, koji su u Parizu, da očekujem da imaju mnogo bolju organizaciju i da mnogo bolje, kažem, da mnogo ozbiljnije shvate Beogradski aerodrom, jer je zaista bruka za kompaniju kakva je Vansi, da svoj renome, kako da kažem, da krnji na takvim početničkim greškama kakvim se dešavaju nadalje. Ali verujem da kada im to kažete da im nije ni malo prijatno, a verujem da čim to kažete javno ovako u medijima, da to kažete i u neposrednim razgovorima sa predstavnicima Vansija. Tako je, sve što sam rekao u medija kažem i njima. Šta vam oni kažu na to? Kada im kažete ne brukajte se. Oni kažu da će ispraviti greške, da su se bolje organizovali, ali kao što vidite, greške se ponavljaju. Mi smo nedavno i poslali kontrolu kad je bilo otopljavanje leda, kako oni to kažu, zvanično u vazdušnom saobraćaju de-icing, gde također nije bilo dovoljno ekipa i to konstatujemo. Naša inspekcija na aerodromu kažnjavamo za svaku grešku. Imaćemo tokom ove godine izmenu zakona o bezbednosti vazdušnog saobraćaja, koji inače je deo naše evropske agende. Moramo dodatno da izmenimo taj zakon, da ga usaglasimo sa svim direktivama Evropske unije i tada ćemo povećati kazne upravo za takve stvari, jer očigledno ćemo morati, kako da kažem, da imamo veće kazne kako bi neko očigledno na aerodromu ozbiljnije shvatio da treba da se ponaša. Pa znam, ali nisu oni firma iz neke zemlje trećeg sveta, nego upravo iz te evropske unije. Kao što vidite, i sa takvim firmama morate tako da se ponašate. Meni je potpuno neshvatljivo da je firma takvog renomea sa toliko zaposlenih, sa toliko aerodroma koje upravlja, na taj način se odnosi. Više puta sam tražio od njih kao ministar koji je nadležan da više poštuje ovu zemlju i da više, kao što mi poštujemo novac koji su oni uložili, a kao sam rekao, nisu malo novca uložili u Beogradski aerodrom, kao što poštujemo njih, da oni poštuju nas. Gde oni još imaju probleme u funkcionisanju? Jel imaju još negde, osim u Srbiji? Pa i u Zagrebu je bilo problema. Bilo je dosta problema na evropskim aerodromima tokom leta. Ali razlika među problema koji su bili na evropskim aerodromima u Beogradu je bila što je na evropskim aerodromima, velikim evropskim aerodromima, bilo manjka radne snage. Jer tokom korone smanjili su se naravno svi broj zaposlenih, ti ljudi su našli druge posle, nije lako zaposliti se na aerodromu, bilo gde pa i u Beogradu, zato što morate da prođete sertifikate, dobijete sertifikate bezbednosti, ulazite u restriktivnu zonu, tako da to nije jednostavno zaposliti bilo koga. U Beogradu taj problem mogao da bude rešen samo većim platama. I to smo mi letos govorili. U Beogradu nije bio problem u manjku radne snage. I ja kažem, nadam se sada kada smo uveli konkurenciju, kada je ušlo najmanje 2 velika svetska igrača, ta britanska i grčka kompanija, koji spadaju stvarno među najveće britanske kompanije, najveće na svetu, da će to putnici osetiti već tokom ovog leta i vidjet ćete da jednostavno to može da se radi bolje. Ja sam imao sastanak inače sa Britancima, kada su potpisali ugovor sa Srbijom, rekao sam im šta očekujem od njih, rekao sam im kakvi su problemi postoje, također sam im rekao da ću im biti za vratom, jer moja obaveza je da obezbedim da putnici na Beogradskom i svakom drugom aerodromu imaju uslugu kakvu su platili. Dobro, to zvuči vrlo jasno. Samo mi recite, pošto je kompanija Air Srbija saopštila da će tokom večeri, sinoći, tokom jutra doći do odstupanja u planiranom redu letenja i da je moguće da pojedini letovi kasne i do 2 sata zbog garantnog pregleda odlaznog terminala. To je bilo sinoć. Da, to je bilo sinoć, ali su najavili za jutros. Mene interesuje da li je od jutros uspostavljen normalan red letenja ili je potrebno još neko vreme. Već u drugom talasu, znači ovaj drugi talas koji počinje oko 13 sati, će biti potpuno normalizovan. Normalizovan saobraćaj, tako da bilo jutro određenih problema, manjih nego juče, ali već u drugom, imao 3 udarna talasa taj jutarnji, oko 1 sat i popodnevni koji počinje oko 6 sati, u drugom talasu oko 1 biće potpuno. Znači u drugoj polovini dana sve će biti u redu na aerodromu i kada je reč o letovima Air Srbije. Dakle, e sad da se vratimo na temu zbog koju smo vas izvali. Da se spustimo na zemlju, tako je. Dakle, za 11 godina 468 km autoputeva i brzi saobraćaj
saobraćajnicama. I moje pitanje i u najavi je bilo kako ćemo mi sada za manje od 4 godine da uradimo i više, ukupno 487 kilometara. Da, onoj pesmi prije moja kako ćemo. Lako ćemo, jel da? Lako ćemo. Ako se budemo dobro organizovali, završit ćemo tih 487 kilometara koje je predsednik obeća. Tako je. Do sada smo uradili od 2012. 468 kilometara, ali ćemo mi do 2026. završiti nekoliko važnih delnica. Prvo završit ćemo kompletan Moravski koridor. Moravski koridor koji, kao što znate, spaja dva autoputa. Autoput Miloš Veliki, autoput Beograd-Niš, petlju Preljine sa petlju Pojate, obuhvata Kraljevo, Kruševac, Trstenik, Vrnjačku Banju i čitav niz gradova. Znači, taj kompletan koridor će biti završen. Završit ćemo kompletan Fruškogorski koridor, koji takođe spaja, znači, Irig znači, Rumu, Irig sa Novim Sadom, sa onim velikim tunelom. Završit ćemo kompletan Miloš Veliki, to ćemo završiti već ove godine, do Požege, znači, taj deo od Pakovraća do Požege. I od Požege odmah krećemo sa izgradnjom dva autoputa. Neće do 2026. te deonice biti završene. Biće završeno samo 3 kilometra. Radimo od Požege, znači, onaj autoput Požega, Beograd-Sarajevo, do Kotromana, odnosno do Višegrada, a smo ga mi podelili u dve deonice. Ugovorit ćemo sada tih prvih 31 kilometar do Mačkovog kamena, odnosno do skretanja za Čajetinu, za Zlatibor, koje je suštinski najfrekventnije, onda ćemo raditi drugih 31 kilometar. I počinjemo ove godine da radimo autoput od Požega prema Boljarama, prema granici sa Crnom Gorom. Ugovorena je već Duga Poljana, znači prva i 10. deonica te to je praktično deo do granice sa Crnom Gorom. Počinje da se radi. Završit ćemo kompletan Dunavski koridor. Već ove godine ćemo završiti na Dunavskom koridoru 23 km do Požarevca, tako da do kraja ove godine mi će suštinski Požarevac biti priključen na autoput. Kao što ćemo na Moravskom koridoru ove godine završiti 50 km. Završit ćemo od Preljine do Kraljeva, odnosno do Adrana. To kad ide to Čačka prema Kraljevu, to je selo pre Kraljeva. I završit ćemo od Koševa, koje smo sad završili, do Trstenika. Znači, završit ćemo kompletan, znači, Veliko Gradište, do Velikog Gradišta i Golubca i posle nastavljamo, naravno, dalje, prema, kako je planirano. Pored toga, završit ćemo kompletnu brzu saobraćajnicu od Šapca do Loznice sa onim odvojkom Slepčević-Badovinci, koji je skoro 20 km. Završit ćemo Sremska Rača-Kuzmin, to je onaj gornji, takođe, autoput Beograd-Sarajevo, koji ide, znači, kroz Semberiju. To će biti gotovo. Dobro, znači koliko je to u stvari kilometara autoputa, koliko je to kilometara brzih saobraćajnica? Pa da vam kažem, kada pogledate, brza saobraćajnica je Fruškogorski koridor. Brza saobraćajnica je Dunavski koridor. Brza saobraćajnica je Smajli. Mi ćemo završiti 50 kilometara, ukupno ćemo završiti 50 kilometara na Smajliju do 2026. godine. I to takođe ulazi u ovih 487 kilometara. Znači, završit ćemo tamo od Bačkog Brega do Kljajićeva, to je posle Sombora. Završit ćemo od Srbobrana do Vrbasa. Znači, tih 50 km ćemo raditi, kao što ćemo završiti i deo autoputa Beograd-Zrenjanin-Novi Sad, koji smo počeli da radimo u decembru mesecu, ali ćemo završiti od Beograda do Kovačice. To je jedan deo koji će takođe biti završen. Završit ćemo preostalih 5,8 km Iverak-Lajkovac, završili smo sada do petlje Divci, završit ćemo do samog Valjeva, a pored toga radimo i 2,8 km južna obilaznica oko Valjeva, koja će takođe biti završena. Završit ćemo obilaznicu oko Kragujevca dužine 22 km, što je vrlo značajno, i nastavljamo posle prema Mrčevcima, jer ćemo imati tu brzu vezu između Kragujevca i Mrčevca. Ovih 22 km su važni za Kragujevac, jer tih prvih 5,5 km koji sada radimo suštinski obilaznice oko industrijske zone i otvara Kragujevcu industrijsku zonu i naravno nastavljamo posle preko Gruže. I ono što je važno, krećemo sa jednim potpuno novom brzom saobraćajnicom, a to je deo Karađorđa, pošto je Karađorđe dužina nešto preko 160 km, mi ćemo sada raditi negde oko 80 km. Znači, od Malog Požarevca, koji se nalazi na autoputu u Beograd-Niš, kad skrećete prema Mladenovcu i Sopotu, znači, od petlje Mali Požarevac, preko Mladenovca do Aranđelovca i od Aranđelovca do Lazarevca, odnosno do Lajkovca, tako da u stvari spajamo autoput Miloš Veliki sa autoputem Beograd-Niš, tako što ćemo imati na brzoj saobraćajnici i Mladenovac i Aranđelovac i čitav taj deo Šumadije. Kasno ćemo u nekom drugom nastavku završiti onaj deo koji ide posle prema Rači i posle Topole prema Kragujevcu. Tu je takođe planirana brza saobraćajnica. Kad kažete kasnije, onda mislite posle 2027. Naravno, posle 2027. godine. I
kad pričamo sad o Požega-Kotroman, mi ćemo recimo do 2027. godine završiti samo 3 km do petlje Požega, ali ćemo, jer ta delnica je jako zahtevna, ona ima trećinu tunela, trećinu mostova, ali ćemo naravno u narodnom periodu nastaviti da gradimo i završit ćemo i tunel Kadinjača i ceo taj potez do samog Mačkoga. A samo mi recite, kako se bira, da li će se negde graditi autoput ili brza saobraćajnica? Zavisi od, da vam kažem, ekonomska isplativost, da, ili težina terena? Gustine saobraćaja. Samo to je. Pa to je najvažnije, zato što da li imate potrebu za tim ili nemate. Razlika je inače zato što ovdje imate dve trake, nemate zaustavnu traku i u tom smislu je jeftinije, ali to zavisi od saobraćaja. I u tom smislu to procenjuje naravno kada radite same projekte, imate i saobraćajnu studiju koju radi uglavnom saobraćajni fakultet ili slične institucije i onda oni procene koliko saobraćaja može da bude i u tom smislu je važno. Recimo, evo sad kad pričamo baš o saobraćaju, ovo smo pričali Požega-Kotroman. Mi sad trenutno imamo 14.000 automobila koji koriste taj put do Užica. I kad pogledate to, to je više nego dovoljno za autoput. Zato što 14.000 automobila zaista je frekventno. Zašto puno ljudi ide, što ide na Zlatibor, što idu na Zlatar, što naravno idu prema Crnoj Gori. Ali kad izgradimo sada autoput dole od Požege, znači koji će ići na Boljare, deo automobila će preći na taj autoput. Svi oni koji idu prema Crnoj Gori više neće ići preko Užica. I onda imate potpuno drugačiju gustinu saobraćaja. I tako se procenje. I u tom smislu se odlučuje da li će biti autoput. Koliko danas, u zavisnosti od konfiguracije terena, košta izgradnja 1 km autoput? Pa da vam kažem, zavisi. Ona može da ide, zavisi koliko. Evo, malo pre sam pomenuo autoput Beograd-Sarajevo, znači ovaj koji ide od Požega do Kotromana. On je, tu vam je 82%. 80, pošto je CIP radio projekat, nedavno sam imao sastanak s njima pa smo i to objašnjavali, 82% cele saobraćajnice vam je u tunelima, na mostovima i na visokim nasipima. Što je ekstremno skupo. Vi recimo, na tih 60 km, mi sad radimo 30-ak, imate, mislim, skoro 21 km tunela. I to množite sa dva. A šta znači ekstremno skupo? Dakle, šta je najskuplje, šta je najjeftinije? Tunel je mnogo skuplji, tunel je mnogo skuplji nego i most, nego kad radite, ne znam, na nekom drugom terenu gde toga nema. Dobro, jasno mi je to. I od toga zavisi kolika je cena i cena može da varira. Recimo, otprilike, procena je da je brza saobraćajnica 10, 11, 12 miliona, ako nema neke, kao kažem, recimo, brza saobraćajnica Fruškog koridor, ima tunel u 3,5 km. Zavisi da li da imate. Pričam bez samih objekata, tako da zavisi od toga. Pa dobro, dajte mi recimo cenu koštanja najjeftinije, a pričamo o autoputu, neobrzo se obraćajnice i najskuplji. Pa to u ovom trenutku ne mogu da vam kažem, zato što kada se završi autoput, onda saberete sve što imate, sve dodatne radove i sve ostalo, i onda možete da kažete koliko šta košta. Da, da, dobro. Dobro, ali znate koliko treba da se uloži. To je apsolutno... Naša procena je da će oko 40%, sad opet kažem, to ne mogu tačno da vam kažem, jer tek treba da ugovorimo Karađorđe, da će oko 40% od ovih 17,8 milijardi otići na infrastrukturu. Pričam i o putnoj, a boga mi i o železničkoj infrastrukturi. Znači, samo pruga Beograd-Niš koštati 2,750 miliona evra koju počinjemo da gradimo ove godine, već ove godine. Dobro, ali imate godišnje budžete, dakle najava je, prošla godina je bila 3, ova godina 4. Ove godine u budžetu Republike Srbije za infrastrukturu je odvojeno skoro 4 milijarde evra. Prošle godine je bilo 3 milijarde evra. To nisu samo budžeti iz ministarstva na čije sam ja čelu, zato što infrastruktura ne pripada samo meni, imate još, kako da kažem, još neka ministarstva, ali najveći deo pripada ministarstvu na čijem se čelu ja nalazim, ali ukupno će ove godine Republika Srbija odvojiti 4 milijarde evra za infrastrukturu. Po čemu smo rekorderi na Zapadnom Balkanu? Kada pričamo, malo pre ste pomenuli železnički saobraćaj, dakle, kako ste vi rekli, biće završena izgradnja 108 km brze pruge od Novog Sada do Subotnice, onda će se od Beograda do Subotice putovati za 70 minuta. Sat i 10 minuta. Da, što je stvarno neverovatno. I to, pazite, već sledeće godine u martu. Zato što mi do kraja ove godine završiti tih 108 km, Kinezi koji rade završiti apsolutno to sigurno, tu više nema nikakvih, ništa ne može da se dogodi da se to ne završi. Tako da nam treba otprilike oko 3 mjeseca za testiranje pruge, toliko traje. U međuvremenu smo naručili brze vozove iz Kine. Pa naručili smo 5 brzih voza, 2 će stići već u martu, a 3 će stići malo kasnije, ali već imamo dovoljno vozova, tako da ćemo mi moći da pustimo saobraćaj, ja se nadam u martu mesu, zavisi koliko će trajati testiranje, ali ne mnogo kasnije. Sljedeće godine u ovo vreme ćemo ići od Beograda do Subotice za sat i 10 minuta. Recimo Vrbas vam je dobar primjer. Od Vrbasa do Novog Sada stizaće se za 15 minuta, od Vrbasa do Beograda za 51 minut. Što znači da vi možete da živite u Vrbasu i da radite u Beogradu.
Mi danas imamo preko 2000 pretplatnih karata između Beograda i Novog Sada. To su ljudi koji svaki dan putuju. Žive u Novom Sadu, rade u Beogradu ili obratno. I zato su brze pruge i saobraćajnice, autoputa i brze saobraćajnice važni, jer omogućavaju veću mobilnost stanovništva. Možete da živite u jednom gradu, da radite u drugom. Ma, apsolutno, onda... pa postoje, kako da vam kažem, u svim danas kompanijama imate minimum jedan, da, ne, sad ne u svim, ajde ja pričam ovo kad je naš posao u pitanju, dakle tu više nema prepreke, dakle imamo ljude koji rade i koji su iz Novog Sada žive, u Novom Sadu rade u Beogradu i to im da, ne predstavlja. Recimo za ljude koji ovde se svi nalazite, za njih je ekstremno važan autoput Beograd-Zrenjanin. Yes. I će oni preko toga moći da dođu do Novog Sada, povećaćemo Kovačicu, povećaćemo Idvor i ono što je takođe važno, ova obilaznica koju radimo, koja će omogućiti da se izgrade još dva mosta na Dunavu, jer mi ćemo ovde u nastavku Beograd-Zrenjanin raditi autoput, novi most kod Ade Huje, što će onda omogućiti kada završimo taj most kod Ade Huje, koji će direktno saobraćaj voditi na autoput Beograd-Niš, tamo kod petlje Lasta, kad budemo završiti most kod Vinče, koji je takođe na obilaznici, znači od Bubanj potoka, pa petlja Boleč, pa sve prema Pančevu, tada ćemo moći da rekonstruišemo konačno Pančevački most, jer imamo dva nova mosta, koji je odavno zreo za rekonstrukciju i tada će recimo ovaj deo grada potpuno drugačije da izgleda. Dobra, koji je vremenski okvir za to pa sve? Pa mi ćemo, ja se nadam, ove godine moći da počnemo da radimo sektor C, to je znači od Bubanj potoka obilaznicu prema Pančevu, ona je veoma zahtevna, ona je istovremeno i železnička i drumska obilaznica, ali ćemo mi uraditi prvo do petlje Boleč, ima ćemo spojiti Leštane i Boleč, jer nam je ideja, pošto ćemo raditi, trenutno projektujemo brzu saobraćajnicu s četiri trake Smederevo do Leštana, da onda Smederevski put rasteretimo kroz Beograd, jer nemoguće ga je proširiti kroz Beograd, ali do Leštana može, tako da će onda svi koji dolaze iz Smedera na toj petlji Leštane prelaziti na autoput kroz tunel Bubanj potok, imamo tu dva tunela, tunel Bubanj potok i Leštane, ići tamo na onu bivšu onu petlju Bubanj potok i odatle kroz Beograd. Dobra, čekajte, jer samo vas nisam razumela jednu stvar. Dakle, u momentu kada, pošto ste već pomenuli ovaj deo grada, to Krnjača i... Koji ja posebno volim i koji će potpuno se promeniti kada budemo sve uradili. Da, i on se stvarno već menja, dakle, i nekako se Beograd širi. Ovo je, nekada je bilo nezamislivo, pravo da vam kažem, živjeti u centru grada ili na Novom Beogradu, a raditi, recimo, u ovom delu grada i to je danas već nekako mnogo jednostavnije. Pančevo i Beograd će se spojiti za 15-20 godina. Ali me interesuje, dakle, dok se bude rekonstruisao i bude bio zatvoren Pančevački most, kako će u stvari se... Ne, neće biti zatvoren Pančevački most dok se ne naprave nova dva mosta. To nije moguće. Pa zato vas i pitam. Kada se urade nova dva mosta, most kod Ade Huje i most kod Vinče, tada možemo da razmišljamo o rekonstrukciji Pančevačkog mosta, jer pre toga je to apsolutno nemoguće. Da, delo je nemoguće, zato sam vas i pitala. Da sam ih rekao, uslov su ova dva nova mosta, da bismo mogli da temeljito rekonstruišemo Pančevačke mosta, jer svaka rekonstrukcija mosta kroz odvijenje saobraćaja nije potpuna. 100 minuta, Niš, malo prepomenuti, dakle sada je, da, pa 100 minuta do Niša brzom prugom i sada se praktično raspisuje tender za tu prugu. To radimo s Evropskom unijom, tu prugu. Sad ćemo u januar raspisati 3 tendera za nadzor, pošto je ta deonica podeljena 3 deonice. U maju ćemo najkasnije jednu raspisati za drugu i treću deonicu za izvođenje, a do kraja ove godine za prvu deonicu za izvođenje. To znači da radovi kreću. I krenut ćemo da radimo, jer nama je važno da završimo brzu prugu do Niša. Kada završimo do Niša, odatle ćemo nastaviti prema Skoplju. Mi sve već radimo rekonstrukciju Niš-Brestovac, zajedno sa Evropskom unijom, to je 23 km. Ostaje nam još 135 km kroz Srbiju do granice sa Severnom Makedonijom. Sa vladom Severne Makedonije potpisali smo ugovor da oni rade zajedno s nama svojih 50 km od granice do Skoplja. Tako da ćemo imati brzu prugu od Niša do Skoplja, što ima mnogo više smisla nego do granice. Jer zašto biste radili samo do granice. I sa vladom Bugarske pregovaramo o novoj trasi brze pruge između Niša i srpsko-bugarske granice, pošto sad radimo rekonstrukciju Niš-Dimitrovgrad na brzinu od 120 km na sat, ali pošto oni rade brzu prugu, jer oni su u Evropskoj uniji, kod njih je najveća brzina 160 km na sat, od Sofije do Dragomana, znači do srpsko-bugarske granice, mi ćemo raditi zajedno s njima do
od Niša. Već Turci kreću da grade svoju prugu od Istanbula prema bugarskoj granici i ostaje da se spoji Sofija sa tursko-bugarskoj granicom. Mi možemo da imamo brzu prugu od Niša do Istanbula. Jer ovo od Skoplja će se sigurno jednog dana produžiti do Soluna i do Atine, to je potpuno normalno. Što znači da Niš postaje zaista o veliko evropsko železničko čvorište. Da, pa dobro, to sve, da vam kažem, to sve zvuči onako bajkovito. Pa da vam kažem, ali naše pruge, naše brze pruge će postati profitabilne tek kad postanu međunarodne. Zaboravio sam da vam kažem, da ćemo i 2026. imati voz do Budimpešte, pošto Mađari takođe završavaju svoj deo pruge. Dok su vam one samo domaće, vi nikada ne možete imati realnu ekonomsku cenu, ne samo u Srbiji, no bilo gde u Evropi, uvek se nas subvencioniš. Kada postanu međunarodne, kada vi možete stignuti do Budimpešte, kada od Budimpešte možete doći do Niša, Skoplja ili Sofije, ili Istanbula, ili ne znam, Soluna, tada one postaju, kažem, mnogo interesantne. A recite mi, Niš Dimitrovgrad, malo pre ste pomenuli modernizaciju i rekonstrukciju, šta je sa decenijama se priča da nije urađena elektrifikacija na toj... Pa sad se radi. Upravo sad se radi, treba da bude raspisan tender. To je inače jedna od najvećih sramota koje smo imali, pošto smo ta nova za rekonstrukciju te pruge od Evropske unije, grant njihovo, dobili pre skoro 5 godina. 5 godina je trebalo da se pokrene rekonstrukcija te pruge. Kada sam postao ministar, jedan od prvih zadataka mi je bio da to završimo. I mi smo tokom leta... A što se nije pokretalo? Pa zato što je tu bilo, da vam kažem, stotine pitanja. Te, ne znam, isteklo im lokacijske uslove, te, ne znam, nisu radili kako treba. Trebalo je malo bolje, kao i na aerodromu, da ne kažem samo da su Francuzi neorganizovani. Malo bolje organizacije, malo više volje i malo više želje da se nešto uradi. Jer kad sam imao sastanak sa našima i željeli, sam rekao, izvinite, a kojim ja pravom sad mogu da odem u Brisel da tražim novi grant, kad će mi ljudi pitati, a zašto niste potrošili ovaj grant što smo vam dali za Niš Dimitrovgrad? I koji vam stoji tako neiskorišćen. E sad smo i to pokrenuli, to se radi, ali se ta pruga radi u prozorima. To je inače jedina pruga koja vezuje Bugarsku sa zapadnom Evropom. Nju ne možemo potpuno da zatvorimo, kao smo zatvorili Niš Subotica da radimo potpuno. Mi radimo 36 sati, radimo, pa 36 sati ide saobraćaj. U prozorima se radi, takav je dogovor između naše bugarske železnice, ali će ona biti rekonstruisana za brzinu 120 km na sat i elektrificirana. I istovremeno ćemo raspisati brzo tender i za obilaznicu oko Niša, koja je ekstremno važna za Niš. I krećemo u rekonstrukciju skoro 2000 km regionalnih pruga u Srbiji. Prva pruga koja ide kroz Banat od Pančeva pa preko Zrenjina, Kikinde, gore prema Subotici. Zatim druga pruga od Subotice do Sombora, Bogojeva, Sajlova i Novog Sada. A kad kažete rekonstrukcija, tu će se vozovi kretati kojom brzinom? 100-120 km na sat, kako gde. Ali to je ta. I bit će sve elektrificirane, znači neće biti zagađivanje životne sredine. Zatim pruga Stalać, Kraljevo, Rudnica, koja je preko 150 km. Zatim pruga Kragujevac-Kraljevo, zatim pruga Kraljevo-Požega. Mislim, ne bude da se vrti oko Kralja, nije što sam ja iz Kraljeva, nego naprosto Kraljevo je železničko čvorište. Da bude tako. Dobro, taj lokal patriotizam, da, je nešto što nije loše. Dobro, ali sve u svemu, mnogo planova i sad kad pogledamo ovaj ceo plan Skok u budućnost, dakle, tu ima mnogo građevinskih radova i u niskogradnji, i u visokogradnji, dakle, kada kažete da, negde sam to pročitala, da već sad imamo trećinu radne snage u građevinarstvu, dakle, kako će se graditi sve ovo? Dakle, ako nam je domaća ovde operativa nekako desetkovana, odakle ćemo da uzmemo radnje? Da, trebaće više radne snage. Mi smo prošle godine izdali 50, po zvaničnoj statistici, oko 52.000 radnih dozvola za strance. E sad tu moram da se ogradim. Sezonci, stranci ne ulaze u statistiku. A inače, najveći broj sezonaca je upravo stranaca u poljoprivredi i u građevinarstvu. Tako kada bi se i oni računali, tu ne bi bilo 52.000, budite sigurno preko 100.000. Ali, pošto, kažem, to su radnici koji rade tokom čitave godine, imaju za to radnu dozvolu. Znači, prošle godine smo izdali 52.000, to je inače povećanje od 17.000 u odnosu na 22. godinu, znači 50% je bilo je 30.000 i ja sam siguran da ćemo ove godine imati još više. Odakle najviše uvozimo radnu snagu? Najviše nam dolazi iz Kine, iz Turske, iz Rusije, zatim iz Indije, Nepala i iz Kenije u poslednje vreme. Iz Kenije zaista dolazi puno. Nedavno je kenijski predsednik najavio 20.000 radnih mesta u Srbiji. I to su vredni ljudi i oni zaista dobro rade. Tako da ćemo imati još više strane radne snage. Najviše nam je potrebno u građevinarstvu i poljoprivredi. I to znači da je Srbija postala srednje razvijena zemlja, kada ljudi iz nekih drugih zemalja mogu da dođu u Srbiji, da zarade više nego u svojim zemljama. To znači da smo mi iskoristili sve naše
ili da su naši postali skupi? Strana radna snaga vam je karakteristika razvijenih privreda. To znači da imamo više posla i da imamo više potrebe za stranom radnom snagu. I to nije nešto zbog čega mi treba da se stidimo. To samo govori da smo se razvili. Meni su najsmešniji neke vaše kolege kad kukaju što dolaze u Srbiju strani radnik, a kad Srbin ode da radi u Nemačku, to je super. A kad dođe Kenijac da radi u Srbiji, to ne valja ništa. Tako da to samo pokazuje da se mi kao zemlja razvijemo. I mi smo prošle godine veoma liberalizovali zakonodavstvo kad je u pitanju dolazak strane radne snage, jer bilo je ranije kao da, ne znam, treba da letite na mesec. Ne znam šta vam se trebalo da dobijete uopšte dozvolu da radite u Srbiji, i to se već pokazuje, i to se osjeća kroz rast bruto domaćeg proizvoda. Mi smo prošle godine imali porast kad je u pitanju građevinarstvo. Mi smo u trećem kvartalu porasli za 16%, a u Evropi je poraslo građevinarstvo za 0,3%. Što pokazuje da je Srbija zemlja koja brže raste ovaj sektor nego drugim zemljima, a zato nam treba više radnika. Dobro, i verujem da će svake godine biti sve veća i veća potreba, barem prema svim ovim najavama koje imamo. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala što ste nam objasnili u stvari šta je to što će se dešavati u narednim godinama i kako ćemo se razvijati. Hvala vama.